Kragujevac je od danas ponovo na automobilskoj mapi sveta. Kompanija Fiat Automobili Srbije otvorila je novu fabriku vozila, zajednički projekat Vlade Srbije i italijanskog Fiata. Novo otvorena fabrika se prostire na oko 1,4 miliona kvadratnih metara. Biće najveći fabrički kompleks te vrste u jugoistočnoj Evropi i očekuje se da će doprineti oporavku domaće privrede. Mi smo sada srećni što možemo da konstatujemo da imamo jednu od najmodernijih fabrika automobila u ovom trenutku u svetu, da imamo jedan model koji će biti ekskluzivno proizveden ovde u Srbiji i da će se Made in Srbija naći na jednom kvalitetnom automobilu. To je nešto što sa jedne strane će podići ugled Srbije, ali isto tako i doneti profite kako Fiatu, tako isto i državi koja je partner sa Fiatom.